Ušlo mi je ostaklo. Standard. Sad još dva puta. Si dobar? Ćao. Gdje je? Evo, gdje si ti? Šta ima nula? Šta zabavljaš? Eno, pere mi majice. Sarno? Ja sam vas da... Domačica. Pa ne znam sad. Sreda prava da je domačica. Vredna je. Sama, kaže, dajte opere majice. Aj, kad se prihvati se... Uuu, vidi ovo. Ako ga vidio, sretno vojstva. Treba dva stakla da se zamijenu. I ti da budeš, dođeš i ti na red. E, ali čekaj bre, bio si ti u hotelu. Kao omiljeni. Ali mu se posreći. Pa da, ja kažem. Sad sam se upgradeo. Maturo, pa šta je ovo? Šta je nešto, nemaš volje, jebemo majko, pičko, ti i tvoje ljubavi. Sve te neke pogrešne ljubavi, bre. Šta to radiš, pogrešne izbore imaš? E, ključe na sreće. Od 100 P ja se za K uvatim. Da. E! Dobar dan. Dobar dan, hajde, maki, paki. Maki čisti od jutros. Skupljajte si, najde nađite nekog, evo mensur će da krene. Šta treba? Pa da pokupite to, neću se održi sastanak tako u tom svincu. Pa naravno, samo ne znam. Da, evo džak sam donela. Vidi, mislim da ovo nedeljni vođa nije zaslužio da ja mrdnem repom, šalim se. Ne. Inače nešto ne volim da služim nikom. Šalim se, naravno da ću ja biti neko ko je human. Ajde još malo, evo i vidi ga deco. Humani čovjek, ja sam vas za bio human gocu. Onda sam pomaga ljudima i ukazivao im na... Ja sam u hotelu, ne moram nikak više da radim. Ne može sastaviti ti se drže ovdje, ovdje je centralni deo. Ajde, bočice, pobacite unutra, očistite stop.